Marko, molim te, izvini. Pa na čemu sad? Jako ću te povrediti. Ja znam to. Pa zašto da me povrediš? Osudit ću te. Pa zašto tako na milep dan? Osudit ću te na najniže grane. Nećeš imati više kriterijum, nećeš moći da plivaš u tome. Pa ja tebe ništa ne razumem sad. Ja raskidam. Ja sam razmišljala, ti od mene bolju nećeš naći. Ja sam ti nivo. Ti si navikao na nivo. Ti sad ćeš imati neke devojke. Neće biti kao ja. Biće fine, kuvaće. To nisi imao, nećeš znati šta da radiš. Čekaj, ti opet nećeš ideš kod moje mame na ručak? Možemo da ne idemo, molim te. Ma daj bre, Bože, molim te da ne idemo, Ma ajde bre, žena kuvala celo jutro.